Patološki strah od stomatoloških intervencija je kod pojedinih pacijenata toliko veliki da oni izričito odbijaju mogućnost bilo koje druge anestezije osim opšte, to jest totalne anestezije. Pa da čujemo neke od razloga nastanka patološkog straha kroz ispovest nekih od naših pacijenata. Vi ste počeli taj zub da vadite u Austriji. On mi je isekao, rekao mi da je isekao na pola i prvu polovinu izvadi, drugu polovinu to je probovadi, mene je to bolilo kao da mi lomi, znači, cijelu vilicu. I to 2 anestezije mi dao i to nije imalo šanse. I ja sam, znači, u toku bola, platkao, nema šta nisam radio. I poslije na kraju, pošto je dugo to radi, ja sam gledao da povraćam i to je posle mene odlazi i nisam imao šanse. Zato ste rešili da taj polomljeni umljak vadite uopšte anesteziju. Zbog toga. Ma da, i to je, nije on izrastao. Dobro, on je dole. Nemojte ništa da se sekirate. Odlučili ste da radimo u opštoj anesteziji. Sad će anesteziolog da se uvede. Mi ćemo to završiti brzo, efikasno i neće biti problema. Kao što ste mogli čuti, ovaj pacijent je dobio patološki strah pošto je povraćao i onesvestio se za vreme bezuspešnog pokušaja vađenja impaktiranog umljaka. Mi smo taj polomljeni impaktirani umljak u opštoj anesteziji izvadili za nekoliko minuta, kao što možete vidjeti na ovom rentgenskom snimku. Sutradan je pacijent došao na kontrolu u naš centar pa da ga pitamo za njegov utisak. Kako je bilo posle anestezije kad ste se probudili? Je bilo problema kako? Otoka malo imate? Sve Imate li takvih bolova?